prva tučila liti. Jelena razvalila Ivanu šamar, pa pesnicu, posred face. Suko bivših supružnika eskalirao je od cik zore. Drama rano ujutru. Ivan Marinković i Jelena Ilić našli su se u žiži javnosti nakon burne noći i sukoba koji je eskalirao do fizičkog obračuna. Kamere su zabeležile kako Jelena, iznervirana Ivanovim optužbama, izgubila kontrolu i udarila ga. Ivan je ranije kritikovao Jelenu zbog njenog statusa i izbora u životu, posebno ističući njenu ulogu u majčinstvu. Ove prozivke su očigledno veoma pogodile Jelenu i doprinjale tenzijama između njih. Htela je da vidi ko je kod kuće. Nije joj bila bitna Beka. Tek kad je čula Miljanu, odmah je napravila haos, ali mora da se pomeri sa činjenicom da nema decu i da neće to ispraviti naročitom brigom o psu, već mora da radi na tome, govorio Marinković. Isplivali su šok prepiske. U domaćim medijima su se pojavile prepiske njihove svađe. Jelena između ostalog tražila od Ivana da joj se izvini za ponašanje, dok je on njoj u više navrata tražio novac jer tada nije imao šta da jede. Devojko, da li ti shvataš da ja nemam parče hleba u stanu? Prebaci mi 2000 dinara da imam, napisao je Ivan tom prilikom. Nisam bolestan da ti uplatim pare da me praviš magarce, da ideš po gradu i da ločiš, napisala je Jelena. Jelena, nemam šta da jedem, smradu, bolesni. Napisao je Ivan tada, pa nastavio. Jelena, pitam te još jednom, da li shvataš da nemam dinara? Nemam toalet papir, lek, nemam ništa. Napisao je on. Ti opet nisi dobro. Reci mi gdje su te pare, napisala mu Jelena. Htjela da vidi ko je kod kuće, nije li je bila bitna Beka. Tek kad je čula Miljanu, odmah je pravila haos. Ali i opet i to je nije zaustavilo. Neće ispraviti naročitom brigom u psu svoje ponašanje. Mora da radi na tome da se popravi.